Ja sam Miljković Radiša, zvani Radašin. Imam 55 godine. Imam dve unuke i 3 unuka. Svaka čast. Pozdravljam. I selo sam, to moje selo Ljupten, ono ima oko 300 domaćinstva, ali je vrlo radno. I tako... Vidi se. Radim, da, pa kako da imam djecu bez ženu. Turije si ga. Ovdje nisam ovdje. Turije si ga. I tako da bavim se građevinom, imam položeno. I plus sviram gitaru. I volim žene i televiziju. Nikad nisam zadovoljan ni sa žene, a kamoli sa televizijom. Hoću sve više i više i više. Tako da... I reality si zvezda. Reality, a šta snimaš? Evo, to mogu da kažem već da ću snimam porno film, već imam... Zašto da ne kažem 50.000 evra, ja ne mogu da ukradem, sramota, odu u zatvor mnogo. Ovako, to, pospavam se sa ženom, oni me pitaju, hoćeš Bugar, hoćeš Rumunku, a za 50.000 evra ću da spavam i ću da radim i sa babu, a ne sa ovom. 50.000 evra i gotovo. Tako da, pa to je sve za ljudi. Može Milić da gleda. Ne kažemo tebi ništa. Pozdravljam i Crnu Goru, jer ja sam gore stvarno prošao, igram u kavezi, na šipku, znači sve što mladi rade. Tako da, ovo u Bratsku Crnu Goru. A da pokažem, ja se okrećem na šipku ovako. Kradeš mi leba, čoveče. Curi, ove, pa kako, dođi da se uhvatim za vas. Kako ću uhvatim? Uglavnom, igram se sve, skočem. Skočem, mačem. Mačem, sečem. Ja skačem to, nije me sramota, uopšte nije me stid. Sramota izlažati, onda učesti nešto. Ali dok radeš od curu poljubac, to nije. Dobro, zaradim, to mi kažete ne. Volim društvo, volim sve kafane. Volim mlade žene. I stari i mlade, nema. Kad nema kiša, dobar je grad. I tako... Ko ti je najbolja riba ovdje u farmi? Pa eto koja se javila prva. A i dalje sve, pa dobro. Znači, podsjeća me, znači da misli za mene. Dobro. Tako da, sve ste dobre. Sve ste dobre. Može sve da prođe. Da. Ja kažem, idem u farmu, jer znam da su dobre ribe u farmi. Tako, zadovoljan sam za sad, ovija 2-3 dana sam zadovoljan. Ali bit ću još zadovoljniji. Nije me sramota da imam seks. Ja sam tako odložio, zašto nije? Dok sam mlad do 100 godina, ja ću da teram tako. Dok ne može. Poslije ću manjima. Tako da... Družit ćemo se koliko možemo. Dobar sam, ne svađam se uopšte. Kao kuća. Kralj.